Više od dve godine prošlo je od stvaranja inicijative Mini Schengen koja bi trebala da omogući bolju ekonomsku saradnju u regionu. U međuvremenu inicijativa je promenila ime u Otvoreni Balkan, ali su ciljevi ostali isti. U najkraćem trebalo bi da doprinesu ukidanju granica između tri države, Srbije, Albanije i Severne Makedonije. Dokle se stiglo u tome i šta bi trebalo da doprinesu današnji sporazum i kako bi nas približili tom cilju, o tome za Dnevnik govori predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Dobro jutro, predsedniče. Sinoć ste imali srdačan doček i vi i Zoran Zaev u Elbasanu, gde je Edi Rama pripremio večeru. Nešto neformalnoj atmosferi ste razgovarali o današnjem danu. Međutim, s druge strane, imali ste nešto drugačiji doček u samoj Tirani. Reč je o protestima koji je organizovao Sali Berisha i njegove pristalice. Kako gledate na poruke koje smo čuli sinoć i na incident koji se dogodio, a to je pokušaj paljenja srpske zastave? Dobro, dobar dan vama i vašim gledalcima. Ja mislim da je reč o velikoj ideji. Ideji koja će protekom vremena samo snažiti i pokazivati svoju veliku snagu. Zašto ovo kažem? Mi danas, ja znam da većinu ljudi sada interesuje šta će da kažem oko paljenja zastava i da je to možda jedino što budi emocije kod njih. Ali racionalno posmatrano, mi moramo da gledamo u budućnost i da razumemo kada se oni ljute, kada mi palimo njihove zastave, a toga je bilo pred dolazak Edija Rame u Srbiju. To se događalo sinoć ovde i neće da ulazimo u njihove unutar partijske razloge, to je sad tuča unutar demokratske partije ovde. To je uvek slično, čini mi se, u pojedinim državama, ali naravno da je nedopustivo da skrnavite tuđe simboli. Mislim da je albanska država reagovala promptno, reagovala ozbiljno, reagovala odgovorno i sam premijer Rama, i to je naš posao takođe da učinimo. Međutim, zašto sam rekao da je ovo velika ideja koja će nas nadživjeti? Zato što današnji sporazumi su strašno važni za nas. I oni su nukleus nečega što će stvoriti da ovaj deo Evrope bude suštinski bez granica, i to mnogo pre nego što smo mislili. Dakle, danas potpisujemo sporazum o radnim dozvolama. Ja ću ih drugačije, oni nazivi imaju, ja ću reći za ljude šta to suštinski znači. To znači kad, na primjer, imate Kromber Schubert koji ima fabriku u Kruševcu, ali imate Kromber Schubert koji ima fabriku u Makedoniji. Nije potrebno više da uzimate na svaka dva meseca ili mesec dana dozvolu. Ako su inženjeri potrebni iz Severne Makedonije u Kruševcu, oni mogu bez problema da dobiju radnu dozvolu činjenicom da su državljani, radnici, inženjeri, državljani Severne Makedonije i obrnuto. Dakle, više takvih problema nemam. Činjenicom da imate radnu dozvolu u Makedoniji, imate i u Srbiji. Olakšat ćemo protok ljudi, radne snage, ali ćemo istovremeno biti privlačniji za strane investitore. Jer ako mu u Vranju nedostaje radnika, moće da računa na Kumanovo. Ako mu u Kumanovu nedostaje radnika, moće da računa na bilo koje mesto, dakle od Preševa, Bujanovca, Vranja, na bilo koje mesto iz Srbije da može da dobije radnike. Istovremeno, ljudi će se slobodnije kretati, ljudi će imati mnogo više prilika za biznis, mnogo više prilika za međusobnu saradnju. Danas radimo i sporazum o akreditacionim telima, gde priznajemo jedne drugima akreditaciona tela, laboratorije i sva ostala čuda. Da kada oni kažu da je neka roba dobra, da je u redu, nemamo mi šta da imamo drugačije sertifikate, drugačije mišljenja, a naša akreditaciona tela usaglasit će svoje politike na najvišim mogućim standardima, ali kada mi donesemo odluku da je nešto u redu, to je u redu i za Tiranu, to je u redu i za Skoplje. Donosimo odluku sa Albanijom bilateralno, ovlašćenim ekonomskim operaterima, tu imamo već godinu i po dana sa Makedonijom, Severnom Makedonijom, izvinite. Dakle, to znači da oni koji su već poznati i privrednim komorama naših zemalja i onima koji su poznati našim državama kao ljudi koji su odlični privrednici, koji stalno rade i kojima je uvek potreban prelaz granice, oni će imati specijalne, posebne dozvole. Dakle, ako vam robu sa voćem ili sa našim keksom
neko od 150 puta pregleda 10 puta, sad ga neće pregledati ni jedan put. Ali za to morate da imate oznaku ovlašćenog ekonomskog operatera. Napravili smo mnoge sporazume u oblasti veterine i fitosanitarne inspekcije, gde ćemo olakšati promet živih životinja, proizvoda životinskog, biljnog porekla. Dakle, strašno ako vam dođu lubenice na granicu u četvrtak uveče i onda do ponedeljka ne mogu da pređu granicu. Onda to više nije lubenica, već je neki loš sok od lubenice kada prelazite. Dakle, prosto to se više neće dešavati. Ovo je najkrupniji korak, izvinite što sam vas možda ugnjavio, ovo je najkrupniji korak u našoj saradnji koji će nam donositi mnogo, koji će našim privrednicima, mi smo čuli glas privrednika. Ne postoji ni jedan privrednik koji nam je rekao bilo šta loše o ovome ili da je protiv ovoga. Dakle, slušali smo srpske privrednike, albanske privrednike, makedonske privrednike i zato sve ovo radimo. Glas privrednika čućemo i danas, a sada se vratimo na ono što je možda najinteresantnije građanima, a tiče se radnih dozvola. Kada ste ucrtavali ciljeve još u Novom Sadu 2019. trebalo je da taj sporazum stupi na snagu, odnosno krene da se primenjuje početkom 2022. Da li to znači da već od januara ćemo imati jedinstvene radne dozvole u regionu? Ja mislim da da. Samo mi moramo još tu nekoliko tehničkih stvari da uradimo. Upravo zato donosimo i ove druge odluke danas oko uvezivanja naših elektronskih sistema, da bismo to mogli lako da prepoznamo i samo odete na aplikaciju i rešili ste problem. To je suština svega. Uvezivanje elektronskih sistema, uvezivanje poreskih sistema kako bi se stvorila jedinstvena carina, olakšan prolaz robe. To je budućnost i to je bio najveći problem koji ste istakli na prethodnoj konferenciji Otvorenog Balkana u Beogradu u novembru. Tada ste i kritikovali brojne institucije koje su nadležne za sve to. Rekli ste kako će morati mnogo da se radi. Pa šta se umeđu vremenu promenilo? Da li na tom polju ima pomaka? Mnogo se promenilo. Mi smo imali poseban sastanak u Nišu za koji, mislim, javnost nije ni znala. 2-3 dana je trajao. Svi naši timovi se skupili, donosili odluke brzo, efikasno i mi smo sinoć razgovarali sa gospodinom Kovačevskim. On će od sutra biti predviđen za novog premijera Severne Makedonije. Dakle, mislim da do 18. januara tu proceduru moraju da završe i on je u potpunosti posvećen Otvorenom Balkanu. Nastavit ćemo to da radimo. Sa mnogo energije i sa mnogo vera ovo radimo. Zašto znamo da ćemo time da olakšamo našim građanima. Ja sam sinoć razgovarao i sa nekim albanskim biznismenima, čovjek koji izvozi tunu u Japan. Hoće da dođe, hoće da otvori najbolje riblje restorane po Srbiji i tako dalje. Dakle, hoću vam kažem, spremni su i da ulažu novac. Veoma su ljudi srećni, veoma su ljudi zadovoljni što u tome mogu da učestvuju. Znate li koliko srpskih privrednika ćete danas da vidite ovde i znate li koliko njih je zainteresovano za ulaganje ne samo u albansku obalu, već i zainteresovani za albansko tržište, zainteresovani za ulaganje ovde, zainteresovani za širenje svoje snage, svoje ekonomske moći. I ponosan sam što mogu da pomognem srpskim privrednicima na ovakav način, jer ne postoji ni jedan koji je protiv ovoga. E, ono što bih volio u budućnosti da vidim, to je da nam se pridruže svi ostali. Dakle, za nas bi bilo strašno važno da tu istaknem za Bosnu i Hercegovinu, dakle, naravno i za Crnogoru i Prištinski deo i tako dalje, dakle, ali posebno kažem za Bosnu i Hercegovinu, jer mi ćemo kroz ovo uvezivanje elektronsko uskoro i danas već početi da razgovaramo o tome kakve ćemo popuste da imamo na naplatnim rampama za građane Otvorenog Balkana, kakve ćemo popuste da imamo, da ponudimo određene subvencije, određene stvari za hotele, restorane i za mnoge druge stvari. Pa znate, ako onda imate građanina iz Skoplja, super, došao Makedonac, imaće popust, ali kako je moguće da to nemamo za građanina Bosne i Hercegovine, tako da... Vrlo često ističete kako je otvoreni Balkan otvoren i za ostatak regiona, dakle za Sarajevo, Podgoricu i Prištinu. Međutim, kakvog smisla imaju ti pozivi na koje nema odgovora, evo već 2 godine i više od toga? Da vam kažem, to je njihov izbor. Naš je uvijek da pozivamo. To je njihov izbor. Ali mi se ne zaustavljamo i mi nismo nezadovoljni sobom. Mi toliko verujemo u ovo što radimo. Toliko verujemo i toliko znamo da će doneti dobroga građanima naših zemalja, dakle, i Severne Makedonije, i Albanije, i Srbije, da sa toliko energije i sa toliko uverenja to radimo, da prosto
Moje pitanje za vas, a kako će neko u Bosni i Hercegovini ili Crnoj Gori sutradan da objasni nekome zašto njihovi građani plaćaju nešto skuplje nego građanin koji dođe iz Kumanova, Skoplja, Velesa, Vlore ili Valone, kako god je zovete, Sarande ili nekog drugog mesta? Ili kako će da tumače to kada, recimo, iz Prištine krenu u Skoplje, a građani centralne Srbije imaju mogućnost da spavaju i da dobiju nižu cenu u hotelu, ili da plate nižu drumarinu, ili sve drugo, a oni to pravo nemaju. Dakle, hoću samo da kažem, oni su mislili da je to neka politička igra, a sada kada budemo dobijali mnogo koristi, mnogo benefita, onda će da bude drugačije. Mi sad moramo da razgovaramo u budućnosti o energetskom povezivanju. Dakle, moramo da razgovaramo o uvezivanju energetskih kapaciteta. Suviše smo mali, baš kao što su Nordici uradili. I danas oni jedni drugima, onom sekundu kad oni imaju problema sa strujom, utrče ovi drugi. Kad imaju problema sa gasom, naravno tu uvek Norveška da pomogne. Dakle, hoću da kažem, mi to moramo da radimo u budućnosti ako hoćemo uopšte da opstanemo. To je ono što mi možemo sami da uradimo. Naravno, to ne menja našu posvećenost evropskom putu. Srbija je jedina zemlja u regionu koja je otvorila poglavlja u decembru mesecu. Dakle, mi smo 4 poglavlja otvorili, nikom drugom nisu dali ništa. I ja se tome ne radujem. Naprotiv, voleo bih da su dali Severnoj Makedoniji i Albaniji koji su to zaslužili, ali iz političkih razloga im to nisu dali. Tako da, ja verujem da imamo odličnu budućnost što se ovoga tiče. Očekujete, dakle, i dodatnu podršku u regionu, ali se nadate i podršci sa strane. Tražili ste i podršku nove nemačke vlade za ovu inicijativu. Ovde su prisutni strani predstavnici Fonda za otvoreno društvo, zatim Atlantskog saveta. Mislite li da inicijativa ima budućnost i može da opstane bez strane podrške? Dobro, može da opstane, zavisi od nas uvek. Ovde ima Atlantski savet koji, ovde imate bezbrojnih, imate RCC, uvek imate predstavnike, da li Svetske banke i tako dalje, svi su oni uvek tu. Ali je Atlantski savjet veoma važan, zato što Atlantski savjet nas podržava u ovoj ideji i Atlantski savjet je bio korektan od početka i Atlantski savjet, uprkos brojnim suprotstavljanjima koji su na početku bilo od strane nemačke vlade i mnogih drugih, je pomogao nam je negde da meandriramo i da to uspemo da sačuvamo, jer nisu svi uvek bili jednako odlučni. Danas više tih problema nema, mi sami brinemo o sebi i sami donosimo svoje odluke. I to je ono što je za nas veoma važno. Hvala vam na razgovor. Hvala i srećan razgovor. Dodaću samo još informaciju da sastanci koji su planirani za danas počinju u 9 sati, a da je zajednička preskonferencija trojice lidera planirana za 13. Toliko za sada i naravno više informacija u narednim informativnim emisijama.